Nije bilo iznenađenja u Hali Park. Dunav je zabeležio rutinsku pobedu protiv ekipe koja je poslednja na tabeli i koja gotovo nema više nikakve šanse da izbori opstanak u ligi. Starobanovčani su tokom čitave utakmice igrali sigurno, držali sve konce igre u svojim rukama. A ko će pobediti, videlo se već posle prve četvrtine koju su košarkaši Dunava rešili u svoju korist sa 10 poena razlike. U nastavku prednost je samo rasla, pa ne dorastao protivnik, ništa drugo nije mogao već da se bori za što časniji poraz. Na kraju bilo je 95-75. Trener Mita Rašćević je svim igračima dao šansu da igraju, a najbolje je iskoristio iskusni Slobodan Popović koji je sa 20 poena bio najefikasniji igrač utakmice, što može da raduje jer je tek nedavno zalečio neugodnu povredu. Jedna rutinska pobjeda za nas, igrali smo u principu dosta korektno prvo poluvreme, praktično smo dobili svaku četvrtinu, malo smo podelili minutažu i dali šansu svima da pokažu šta mogu i šta znaju. Želeo bih ekipi Dunava da čestitam na svemu što su do sada uradili u ovom toku takmičenja. Kao što je Bogavac rekao, zaista najprijatnije iznenađenje. Pokazali su i na kupu da su zaista jedan kvalitetan i zanimljiv tim i da generalno sve što rade nije slučajno. Zaista je jedna sjajna organizacija i sve ovo što su do sada uradile je apsolutno zasluženo i ja im lično od srca želim puno uspeha u nastavku prvenstva. Utakmica je odigrana u Hali Park pred oko 500 gledalaca, a Dunav će u narednom kolu igrati protiv Borca u Čačku.